Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju Iz prve ruke. Sa mnom je kozmetičarka Snežana Šaponja. Snežo, hvala ti. Ono što sam obećala dugo, videli ste da sam mnogo puta na neka pitanja ja odgovorila koje znam, ali ja ne volim da se pravim pametno oblastima o kojima ne znam. Tako da danas sa Snežom pričam o starenju u svim životnim dobima, jer je to nešto što me najčešće pitali. I da, pričam to na tretmanu dok mi stoji maska, zato što je to sad prilika. Biće ona lepa svaki dan. Biću lepa svaki dan kad završimo. Tako da, Snežo, moje prvo pitanje je, kad kažemo nega u svim životnim dobima, koja su to neka životna doba iz ugla nege? Kako ih razdvajamo zapravo? Nega kože zapravo počinje još kad se beba rodi, odmah krećemo sa negom kože. To su, znaju već majke kako to ide, onda stiže to teenage doba. E, to je ključni moment da se stvore navike. Da mlad svet nauči kako sebe treba da neguje. Onda idu neke fine godine mladalačke, koje ja negde vučem tu negde između 20. i 30. Onda ide to neko... Rani neki anti-aging. I onda idu fine zrele godine. To ne mora tako striktno da se deli. Znači, ne možemo mi sad to podeliti tap 20, tap 30. Zato što vi možete u 20 godina da imate kožu koja traži ozbiljnije kreme, možete da imate kožu koja traži vrlo lagane kreme, tako da se uvek to ipak personalizuje i gleda se kože. Ali ćete vi uvek ipak negde u glavi imati ideju da ta devojka ipak ima 20 godina, a ne 30. Jer kad si suva u 20 i kada si suva u 30 i u 50, drugačije se tretiraš. I vjerojatno su različiti skroz i razlozi zašto tako dolazi do te suvoće kože. Sad ja moram da kažem, ja kad sam bila klinka, ja sam kod Sneže prvi put došla i sam snimala koliko Sneže, 11-12 godina, pa tako nešto. Inače, Sneža je jedina osoba koja bi mogla mama da mi bude ako je ne persiram, zato što kao dolazim od kad sam bila mala. I bilo je kao Snežo, ajde, ne znam, prvi put mi je čupala obrve, očupala mi ih je fino, ja sam mislila to treba još tanje. Očupala sam ih na jednu linijicu. Onda, prvi put kada smo radile tretman, ja sam žela da me masira, kao da bih uživala. Ona je bila u fazonu mlada koža, se ne masira, tako da hajde da krenemo od toga. Šta se radi u tom ranom, ja znam da kod tebe dolaze devojčice koje imaju 12 godina, 11, i žene koje imaju 75. Znači, hajde da krenemo od tog najranijeg doba. Šta su to neke stvari koje su za njih važne da se radi? Prvo, kad ste mladi i kad imate te godine negde, znači, od... Sad je taj pubertet se pomerio, nekad je to bilo 13-14, sad je to već 11-12, nekad čak i 10 godina. Jako je važna higijena lica. Ja toliko insistiram deci kad dođu. Znači, mora se koža umivati ujutru i uveče. Mora da se... Ne može se umivati vodom. Voda ne razlaže masnoću. Znači, mora da se ima sredstvo za umivanje. Mladalačke kože. Koje bi bilo dobro da u sebi sadrži neki proizvod koji će regulisati lučenje masnoće. Znači da malo tu masnoću držimo pod kontrolom. Zašto? Sva mast koja ostaje na površini, koja se ne skine, ona gricka kožu. To je prvi pravi put da se stigne do seborejičnog dermatita. I do tih upalnih procesa i svega toga. Znači, molim vas, deco, ujutru i uveče, nekakvo sredstvo kojim ćete se umivati, da li je to gel, da li je to pena, nemojte ići na mleka, držite se gela i pene. Nakon toga, e sad, zavisi od toga u kakvom stanju kože. Treba im dati hidratacije, jer juče sam baš sa klijentkinjom imala priču od u salonu, pa kako masna, a suva? Pa jedno je voda, a jedno je mast. Znači, vi možete imati masnu kožu, a dehidriranu, suvu kožu. To je potpuno, i to se po pravilu dešava kao greška. Idem kod... To je često, da kad neko koristi, to je često na jake terapije. Evo, ja sam sada bila, pa sam, da mi se koža osuši. A što ti se koža suši? Ajde da kožu razmastimo, a da je ostavimo hidrantno. Znači, to je jako važno. I čišćenje lica kod kozmetičara. Pražnjenje. Mora da se prazni. Ja znam da se neki dermatolozi sad tu možda ne slažu baš najbolje sa nama i to je neka linija gde se mi razdvajamo, ali taj komedon mora da se izvadi, taj kanal mora da ostane prazan. To se radi stručno, to se radi
Mislim, morate da izaberete svog kozmetičara koji hoćete da dodate, ali to mora da se uradi stručno, higijenski, da se ta pora posle zatvori, da se uradi dezinfekcija i to neće napraviti nikakav problem. Ali mora koža da se čisti. Dakle, u nekom tom ranom tinejdžerskom dobu suštinski akcenat na čišćenju. Dakle, i onom samom čišćenju od kuće kućno, i čišćenje kod kozmetičara. Sad, koje su to neke vrste preparata koje... ono što ja moram da naglasim, i to smo Sneže i ja pričale pre ovog dok smo radile tretman, jeste da što god mi kažemo sada u ovom videu, to nije sad vi odete, zaletite se i kupite proizvod. Tako je, tako. Nekada je mnogo velika razlika. Upravo ovo što je Sneža rekla, nekada u 20 godina jedna koža ima potpuno druge potrebe nego druga. Yes. Ali generalno, kad bismo pričali, koja je to tekstura krema koja toj mladoj, tinejdžerskoj koži prija? To će biti ili serum i u vodenom rastvoru ili gelovi. Ili gelovi, posebno ukoliko je masnija. Posebno ukoliko je, da. I sunčanje, ne sunčanje, to je ono što je ne sunčanje, jedno sam došla. Jedno sam došla, toliko crna, moram samo da kažem ovo, toliko crna, ja sam tada otkrila, bio je onaj kolistar kao mus za sunčanje, za brzo tanjenje, ja sam ga mazala po telu i malo sam ga mazala i po faci. Sneža otvorila vrata kad sam došla na tretman nakon leta, otvorila vrata i rekao, na šta ličiš, ne mogu da te gledam, i sve me ponavljala, na šta ličiš, i svake godine tad kaže, nemoj da se sunčaš, ne. Nemoj lice, ne. I tako dalje. I kad biste videli pod mikroskopskim presekom kako izgleda koža nakon pola sata izlaganja suncovinu, sunce ne biste izašli. Da, ja zato od sada više ne sunčam. Znači, to ne znači da ćete vi sada život provesti u debeloj hladovini, zabrađene i da nećete, naravno da ne. To znači da ćete se pametno i smisleno sunčati. To znači da ćete ujutru kada ustanete iz kreveta na moru ste, umiti se, uraditi svoju jutarnju toalet higijenu i staviti SPF faktor. Znači, staviti svoju kremu za sunčanje. Nakon pola sata ćete ponoviti stavljanje te iste kreme. Bez obzira izašli ste na plažu, niste izašli. Nakon toga, u odnosu na veličinu SPF-a, 20, 30, 15, 10, koliko ko koristi, ćete toliko puta ponavljati. Znači, namažete ujutru, nakon pola sata ponovite nanos, nakon sat, dva, kako sad koja, ćete ponoviti mask. To je pravilno stavljanje SPF faktora. Mi svi imamo, da, mi imamo svi taj, do skoro je bio to, izađete na plažu i namažete se. Kasno. Znači, mora u sobi i mora da se ponovi za pola sata. Znači, bez SPF-a se ne izlazi. Ruke, noge. Zašto se ženama melanom vrlo često nalazi na listovima? Zato što ne namažu. Mislim da je ovo isto prilika samo da kažem pre nego što nastavimo dalje, starija životna doba, solarium, nikako, to je neka stvar koju idem na 5 minuta, znači ni ne. Na 5 minuta, molim vas, ukoliko ja osim neku odgovornost da to kažem. Obavezno, ukoliko odlazite u odgovoran kozmetički salon, to mislim već ima par meseci unazad, ćete morati da potpišete jednu pristupnicu, svesnost da znate u što se upuštate. To je, mislim, od februara zakonom propisano. I zakonom je propisano da na vratima solariuma mora da piše da solarium izaziva kancer kože. Da. Znači, i sad će biti ono da nema od 18, manje od 18. Tako. E sad, kako napredujemo ka starijim životnim dobima, uvodi se i ona masaža koja za mlađe nije dostupna za dinejdžere. I šta je to negde kada već idemo otprilike to doba 30 godina kad kreće neki raniji anti-aging 25-30, kako to već ide sada s ovim našim životnim stilom. Šta su tada ključni neki elementi? Tada dolazimo u situaciju da želimo da zadržimo kožu takvu kakva je. I tu je sad počinje da se uključuju malo ozbiljniji tretmani, malo ozbiljnije hidratacije, mezoporacije, mezoterapije, malo ozbiljniji sastavi u krema ukoliko to koža dozvoljava. Ako koža to ne traži, nećemo je dati. Sada postoje ti skin skeneri, može lepo se vidi šta koži treba. Znači, počinjemo malo ozbiljnije da radimo, malo se češće viđamo. Kad smo bili mladi, ako nemamo uboljice i nemamo potrebe, viđali smo se jednom u 3 meseca, 4 meseca. Sad već to može da počne na mesec dana. Jer od 25. godine počinje proces starenja, epidermalne ćelije polako opadaju, kolagen počinje da pada i sad želimo to da nadomestimo.
Tu je dobro, ja sam pristalica, da ne ide do 30. aj duže, opet u zavisnosti od kože, se ne koristi noćna krema. Ja, moje pravilo je da noću se koristi voda, jer koža malo teže sintetiše mast noću, bolje mnogo radi sa vodom, noću stvara taj čuveni hijaluron, dajte joj vode. Znači sve serume, sve što ima, dajte noću, dajte uveče. Znači da u tom dobu ne krene sa tim nekim masnim kremama, nego da su lagane teksture, vodenaste, serumaste. Tako, masne kreme samo isključivo osobama koje imaju jako loš hidrolipidni sloj. E sad, jedno pitanje je, Snežo, to kad su serumi u pitanju u tom nekom ranom anti-agingu, tako da kažem, šta su najčešće sastojci tih seruma? Da li su to vitamin C, znam da su devojke poludele za vitaminima C, nekim retinolima? Jeste. To je nešto što uvek možete, vitamin C, vitamin A, vitamine, antioksidante u stvari. Živimo u gradu, mi da živimo na Tibetu, možda nam to ne bi trebalo, ali živimo ovde gde je zagađenje na svakom koraku čim izađete, i UV zagađenje, i zračenje, i smog i sve. Znači, treba vam neki, sad je to isto jako vidim trendi, taj neki anti-pollution, protiv zagađenja. A to, ali to, mislim, koliko god to sad zvuči tako kao malo, eto sad moderno, pa to zaista ima smisla. Vi zaista tu ćeliju morate da očistite od đubreta koje ona povuče tokom dana. Znači, antioksidanti su odlični, eto to nešto protiv zagađenja, SPF pod obavezno, retinol slobodno. Retinol imate u raznim oblicima, to malo ovi farmaceuti bolje znaju. Ima ih, retinol, i za mlađe i za starije. Znači, retinol je, jedan poznati dermatolog je skoro u nekom intervjuu koje je dao za Vogue, rekao na pitanje novinarke koje su dve reči, koje su anti-age i dva proizvoda koje bi bilo anti-age, on je rekao SPF i retinol. Znači, time je završio. Znači, suštinski mi kako napredujemo ka starijem dobu, zadržavamo sve iz prethodnog doba, ali dodajemo stvari. Znači, ostaje nam čišćenje ujutru i uveče. Čišćenje je osnova. Ostaje nam SPF kao nešto što je obavezno. Dodajemo serume koji su na bazi retinola, vitamina C, i dodajemo masaž. Masaž. I do masaža i do tretmani već malo zbiljni sam. Šta te masaže mogu u tom nekom, da kažem, ranom anti-agingu da donesu? Mogu da održe mišić u tonusu u kom jeste, znači da mu taj tonus zadrže, cirkulaciju poboljšavaju fantastično, oksigenacija tkiva je božanstvena, vi možete da remodelujete lice potpuno, znači legne jedna osoba, ustane druga osoba. To je ono što mene često devojke pitaju, ja sam ranije imala dosta na videima, doduše naravno ima i do kamere kojom se snimam, jer ovom kamerom ona sve nekako učini lepšim i kožu i nekako naglasi crte lica, ali meni su stvarno oči znatno otvoreni od kad ja dolazim redovno na masaže, ispumpavanje tog viška tečnosti. Naravno sad to nema verovatno isti efekt na nekoga ko ne zadržava vodu, toliko baš. Nema, ali ima. Nema, ali ima. Nema, ali ima. To je repozicionirani mišić. I ako imate težinu u očima, vi imate težinu u očima. Ali i ako je nemate, ceo dan u računar, ceo dan u telefon, ceo dan ja kroz naočare, treba oku taj odmor, treba oko, znate kako to božanstveno kad vi to ispumpate, to divno izgleda. I koji bi neki bio, da kažem, period na koliko često treba raditi te masaže, kada je neko u prilici, finansijski, vremenski? Nedeljno, slobodno to možete da radite. Vi nećete svake nedelje u svoju kožu tokom masaže ubaciti neke velike i značajne proizvode. Vi možete masažu da uradite običnim, finim nekim uljem za lice. Ali ćete uraditi mišiću, uradit ćete tkivu. Znači, ne moramo mi svakom masažom ubaciti neki skupi proizvod. Ne. Nego samo prosto taj pokret. Samo taj pokret. To je, ne znam koliko vi možete da vidite, ali mene kada Sneža izmasira ovako, ne znam kad vidite sad poziciju obrva, meni su obrve kao da sam iznenađena sve vreme, toliko se podignu i to traje efekat, recimo između dve masaže, jednom nedeljno, solidno, ako ja ne budem prase koja dođe kući i pojede sve, pa onda otekne iz početka. Tako da definitivno su mi oči, onda dođem opet, ali su mi definitivno oči otvorenije. Sad kako napredujemo kao onom nekom, da kažem, zrelijem dobu, recimo 30. to je anti-aging lagani, već se uvodi polako, sve uvodimo, kako si rekla, i mezoterapiju i mezoporaciju i tako polako neke stvari
ko je pristalica anti-aging tretmana i nekih malo drugačijih metoda, radi i neki preventivni botoks i šta god, ali kada idemo ka nekom zrelijem dobu, šta je tu tada dodatna važna promjena se napravi? E, tada počinju ozbiljnije mnogo proizvodi, ozbiljnije mnogo kreme koji imaju mnogo ozbiljnije sastojke. Tada je zaista u tom dobu potpuno zabranjeno bilo kako sunce, bilo što. Ja kad idem na more imam i šešir i naočar i sve. Tada je najveća i pojava fleka, mogućnosti za fleke, one koje su... Pa zato što počinje disbalans hormona. Čim počinje disbalans hormona, na koži se to odmah vidi. Znači, koža je direktno pod uticajem hormona, pogotovo testosterona. Čim krene testosteron da ljulja, gotovo to skreće svašta da se dešava po licu. E, da bismo to sprečili, znači, taj SPF i dalje samo može da bude veći i izlazak na sunce nikako. I počinju tretmani da budu značajno ozbiljniji. Ta mezoterapija počne, može da bude češća. Znači, tamo kad smo bili mladi smo radili jednu, pa ne uradimo, pa uradimo. Sada bi to bilo dobro ili mezoterapija ili mezoporacija da se radi bare na mesečnom nivou. Mogu da se uključujući radiotalasi, odnosno već se uključuju radiotalasi, pasivna gimnastika lica kao moj omiljeni. Pasivna gimnastika lica je recimo nešto što je divno raditi u tvom uzrastu. Ona će održati mišić. Tonus, tako je, održati tonus mišića. To je najkonformnija, to me čudi od tebe. To je najkonformnija, najjednostavnija, pa da kažemo i najbrža. Uđeš, odradiš i izađeš. Znači, ne skida se šmikati, božanstveno. Znači, u tim godinama, da kažemo, to su već 45. smo stigli i idemo pa dalje, tako dalje, već idu te mnogo ozbiljnije stvari. Tada je obavezan serum, znači više nema mogućnosti kao što si mogla u 30-35 da kažeš ne, potpuno uveče sam očistila lice, stavila sam dobar losion, malo sam stavila anterideo kočiju, koža mi je dobra, hidrirana, nemam razloga da stanem ni serum. E, sada to već u mojim godinama ne. I tada već počinju i ozbiljniji serum i sa ozbiljnijim sastojcima, ozbiljnijim, to znači da su, ne znači, ja koristim antioksidante, samo što će biti u malo većoj količini. Aha, znači veće su koncentracije, u većem postotku i retinol je, pretpostavljam, jači i sve. E sad, to je ona stvar koju ja moram da kažem, verujem da se većina devojaka povezuje s tim. Ja kada sam bila mlađa i izađem sa 19 godina napolje, sad ovo zvuči glupo, mlađa imam 30, ali sa 19 godina izađem napolje i ja dođem uveče, umijem se, skinem samo šminku, namažem kremu onako, legnem i ujutru se probudim, ja izgledam kao da nikad nisam izašla. Sada izađem i ujutru izgledam kao da sam se pobila s nekim prethodno veče. Rekom. A kako izgleda ja kad izađem uveče? Znači, dosta se vide te stvari, upravo verujem da je zbog toga ta ključna nega. E sada, kada... Znate šta je jedna stvar? Vi morate svoju kožu da upoznate. I vi morate da znate šta vašoj koži kada treba. Znači, kada izađem u restoran uveče i kada, ono, lepo ostanem u kafani sve, i znam da ujutru moram da ustanem i da mi je san jako kratak, jer moram da znam šta treba da uradim sa svojom kožom. Uveče, a šta ujutru? Ako uveče ne, to došlo sam iz kafane, mogu sad. Jako je važno, znači da se skine šminka, to nema priče. Nemojte staviti kremu. Lezite, ujutru joj dajte. Dajte kiseonika ujutru. Znači kiseonik. Dobit ćete taj sjaj, bit će kao da niste, kao da ste spavali celu noć. To me nekad mušterije pitaju, kako si uspio, kako ujutru ustaneš? Dođeš u 8, samo ti si već full. Kiseonik. Tako da vi morate leti. Neće vama isto nega biti i zimi leti. E, to sam sad htela da pitam, bez obzira da sad vidimo razlike između nege u životnim dobima, ali koje su to neke ključne razlike između letnje i zimske nege, bez obzira na životnu dobu? Vi zimi, ukoliko živite u našem gradu, u Beogradu, ovde gde ste, vi zimi možete da prođete bez SPF-a. Možete. Imate sad, uglavnom svi puderi imaju SPF, devojke, koristite pudere, to je u redu, samo ih dobro skinite uveče. Jako važno stan, posebno za sve devojke koji imaju problema. Koristite puder ili bebe kremu ili nešto, mislim, nema razloga, taj puder je još jedna zaštita na vašoj koži, slobodno. Dakle, znači, zimi ne morate da imate SPF, ali morate da imate možda malo, ne mogu da kažem masniju, ali možda malo ušću, bogatiju kremu, da bi zaštitili od hladnoći i od vetra. Vetar je poguban za kožu. Poguban, to tako suši. To se vidi na zimovanju. Da. Meni se čini da čak nekad me više vetar isuši nego što mi isuši sunce. Ali to je opet do kože. Leto kada dođe, sprejevi božanstveni, sve te termalne vode, sve to divno. Oni kao face mist, onaj sprej, da, super.
To je odlično, sad to stvarno jako lepo osveži lice. I sve što je u vodenoj, u geloznoj osnovi je fantastično za lice. Retke su kože koje zimi, koje leti traže još neku masnoću, sve je vrlo retke, vrlo retke. Sve to može da se nadomesti sa kvalitetnim gelom, sa kvalitetnim serumom, sad nema potrebe za tomaću, zato što ćete vi u oblik, u kremi staviti svoj SPF. I onda vam je, to će vam biti dovoljno kreme. I Snežo, samo još jedno pitanje, koliko je tebi važan doprinos klijenta, ono što on radi kući kad izađe sa tretmana? To je druga stvar. Znači, ja nisam svemoguća. Vi ste kod mene jednom, ajde da pričamo o teenage dobu. Na. Znači, to mlado biće je kod mene jednom, eventualno dva put u mesec dana. Znači, ako ima akne, ako ima probleme. Da li ja na sad sa tipom mogu da završim sve njegove probleme koje će on imati na nedelju? Ne mogu. Nikakve veze ne. Ja mogu da radim tretmane najkvalitetnije, najskuplje, naj. Ako on kod kuće ode na trening i dođe kuće, ništa ne uradi. Ide u školu, vraća se, ništa, umiva se vodom. Džabe ja radim. Isto tako, ako on kod kuće koristi top proizvode koji zaista rešavaju sve probleme, ali mu neko taj komedo ne izvadi, ništa nismo radili. Znači, sinergija između mene i kućne nege je obavezna. Ja moji deci kad dođu ovde kažem, možemo da rešimo problem. Samo koliko mi obećaš da ćeš biti beskrajno poslušan. A to znači redovno čišćenje, redovno umivanje, redovna higijena i redovni tretman. E sad moram pitati samo još jednu stvar koju sam se setila kada sam bila pre jednu, dve, tri nedelje ovde na tretmanu. Bila jedna devojka koja je došla i rekla, koristim Shiseido umivalicu, Chanel ovo, kliniku ono i tako dalje. Ona je koristila nenormalno skupe preparate, zaista premium. Yes. Jedno sigurno 10-12 yes. preparate je nabrojala. Četiri fotografije meni pokazala koje su bile s različitim proizvodima. E koliko je važno da se koriste, da kažem, ne, koji god je brend, ne pričamo sad brend, ali da se koriste proizvodi koji se nadopunjuju. Jako važno, jer gledajte, vi ne znate da li se C vitamin koji imate u kremi potire sa retinolom koji stavljate kao serum. Vi to ne znate. Ja ne znam hemiju. Ja ne znam da li sa to je to simbioza, da li to može zajedno, otkud ja to znam. Ja sam korisnik koji je došao i kupio proizvod, zato što ga je neko izreklamirao jer sam ga pročitao negde. Videla znači, na apoteci da stoje. Znači, tako je. Znači, to, jako je važno da ispratite taj proizvod od početka do kraja. Jer ako je neko u svojoj kremi i u svom serumu stavio kao ključan argument hijaluron, on ga, taj hijaluron on vuče od mleka preko losiona, seruma i kreme. I onda vi možete da kažete, aha, ja sam sad uradila jedan dobar hijaluronski tretman. Ima sinergiju. Tako je. Mora da se poveže. Jer vi zaista ne znate koja će voćna kiselina koju imate u svom losionu, da li se ona slaže sa retinolom koji imate u serumu. Ne slaže se, odmah da vam kažem. I samo još jednu stvar da kažemo za sam kraj, mnogi su rekli da je malte ne ono 60, 70, 80% do nas, nije samo genetika. Jeste. Kako se slažeš? Tako, potpuno se slažem s time. Genetika vam daje predispoziciju i daje vam mogućnost, a vi ste ti koji ćete to da iskoristite ili da ne iskoristite. Znači, prosto na vama je. Ja lično mislim da je genetika 10-20%. Ne više. Jedna mi je rekla, Sneža, jednu dobru stvar kad sam ja bila mala, rekla je, kaže, kao, šta je masne kože su kao problem, pa masna koža kada se dobro održava je fenomenalna koža, yes. Posebno kako se stari, yes. A takođe i suva koža kada se dobro hidrira je fenomenalna, ako ništa ona ne gubi tonus na isti način i tako dalje, tako da dosta je do nas. Svaka koža je vaša i vi morate da naučite da živite sa svojom kožom i morate da naučite sami da negujete. Mi kao kozmetičari smo tu da vam pomognemo, da vam damo neke smernice, da vam kažemo šta i kako. Ali ste vi ti zapravo koji ćete svaki dan, ujutru i uveče živjeti sa svojom kožom i nju negovati ujutru. Da. Ja sam tu da vam pomogu. Još jedna stvar, Sneža, ima. Još jedna i tako će. Pola sata, Bože dragi, ali koga zanima, on će ovo pogledati sve. Ja sam jednu stvar videla i rekla sam da ću isprobati ovde kod tebe, a to je ona masaža, kako se to kaže, iznutra. A, inner masaž. Inner masaž. To ćemo u sledećem snimku ćete to da vidite, to je mnogo dobra stvar. Tu je palac u ustima, a ovim vrstima se radi. Sa rukavicom se sve stereno, sve čisto. Ovaj, i radi se jer vi tako uhvatite mišić. Kao što ja
kada radite na ruci, pa uvati mišić, pa ga lepo odre, e, tako će se ovde, jer sve to stisnuto dosta. To ono što si ti sada rekla, kako ti meni zvučeš stres. Zato što koliko god tu je, svi su tu čvorovi. To ćete da vidite, to je nešto što radi, kako se zove, Williamova žena. A, stvarno? Meghan Markle. Tako je, radi, ona stvarno to radi i kažu da je s one jagodice Kate Moss zapravo zaslužna ta inner masaža. Ja primetim da nakon obične masaže već se lice nevjerovatno podigne, kad se radi redovno, stvarno se kroz vreme menja lice, kao da je nešto rađeno. A za ovo kada sam gledala, osim što zna da bude malo na nekim delovima bolno. Zato što tu gde je čvor i gde je spaza mišića mora da se opusti, a to nije... Kao i na leđima kad se radi, ali obećavam, to ću isprobati i snimiti vam. Snežo, hvala. Hvala vam. I sad ću vam usnimiti i kako izgleda kada skinemo masku nakon svega što smo uradile. I evo ga sve nakon tretmana. Ja najviše volim ovaj deo kada mi se ovako otvore oči. Kad bi mogla svaki dan da se masiram, ovako bih se masirala. I celo se lice nekako podigne. Koža mi je sad, kao što vidite od mezoterapije, sad je treći ili četvrti, treći dan. Sve onako polako prolazi. Osim ovog plavila ovde koja je modrica. Ali mimo toga mislim da danas mogu proći mi ovako bez šminke, tako da hvala što ste gledali i vidimo se u narednoj rubrici. Ćao!